imamo, ne bi došli ni do čega do trenutka dok ja mogu njoj to da oprostim ili ona meni. Ovo što je bilo. Da kažeš da možeš ko neki prijatelji, neki dugogodišnji koji su se borili tako da. Ja to ne znam da ću ikad moći da uredim, tako da. Ovdje smo tu, nabijeni smo. No. Nabijeni smo jedan na drugu i tako da mi je to ono, znaš, vjerojatno neću imati taj, možda, ne znam, ja možda ću, znaš, možda ću jednom za 6, 5, 2, 3, ne znam godin reći, e, šta radiš, jesi dobro. Što bi bilo ljudski, naravno, ali još uvijek me to se kaže. Da, nego, hoću pitati, kako je došlo uopšte do tog, ja sam mislila da je to neko pismo, papir, nisam znala šta ga sam vidjela, čula sam da je pjesma, kako je došlo do te pjesme da ti donesi, kako je na taj moment? Nije slagala ovo što je rekla, sve što je rekla je tako bilo ovo što... Ja mislim da je lagala, kako je došlo? Ne, ja ti kažem, ovo što je ona izjavila je tako. Došlo je dotle da je rekla, pošto sam i ja, kad sam rekao je moguće da to radiš, kad sam bio iz, ono, kaj je to bilo, ponedjeljak, znaš, kad sam se pomerio iz, ono... Kad je... Šta je danas? Znaš da je bilo dan ono kad sam je išao za njom? To je bila srijeda. Dobro, da. E tada sam ja pričao to, jel moguće i bar dana prije toga, moguće sada mi posle svega ovog, posle ove izjave velikog i tako to, znaš, i da moguće ti i dalje, da ti i dalje, da. I onda je valjda taj dan to napisala da je htjela da mi da pokaže u stvari da mi ne misli loše. I ne znam ko je tu kome, nešto su se njih dvije, Zorica, ne znam šta, i ona mi rekla, hoću ti kažem, evo, napisala sam pesmu, znamo, rekao, ali u trenutku mi je jednom rekla šta je poenta, završit ću ti za pesmu, htjela da pokaže da nisu, ne su mi nijednom trenutku, kad sam par puta rekao da više ne vjerujem da mi misli dobro. Da, kao što ja mislim. Da, i ovaj, to mi je onda tek bolno, jer poslije svega, da pomisliš, ok, ono, znaš, da meni nije drago da si se oporavila, da ne piješ lekova, znaš, koja je to, to je velika stvar. Bravo. Kažem bravo samo, ali mi, da ti pomisliš da ja tebi želim loše, brate, da loše u smislu, nego da se ti loše osjećaš. Ja sam svakim svojim Zoricinim prilaskom, govoreći je da bude uz nju, ovim svim sam pokazao koliko taj deo želim da je bude okej, okay. Ovo ostalo me ne zanima. Da bi ona tada to napisala, zato što sam ja mislio da mi želi zlo, ona je to napisala, ne znam, bio sam rasturen i krenuo sam da čitam i jednostavno mi nije, nekako mi nije fair bilo da pročitam. Dve stvari su mi bile, prvo, to ću ti reći, drugo, mogu, ovako ću ti reći. Simironija i onda sam pogledao s druge strane, čak da uzim i da pokažem, ne. Ne, nego samo razmišljam. Da, i onda sam se onako i krenuo sam i onda bio sam ljut i ne znam šta i onda nekako nisam, nije mi bilo fair uopšte, znaš. Nekako sam rekao, onda sam samo spakovao i vratio je. Ono kad si vidjela, ja sam otišao i vratio sam je tu odmah. To je bila cijela, ja sam poručio dve rečenice. I vratio sam, nije mi ovo fair. Tako sam rekao. Ali nešto sam... Znaš, nekad negdje vidim tu, to ja mogu da vidim, tu dobrotu, a negdje nekad ne mogu da vidim, ali kažem ti, puno se stvari desilo teških koje ona kaže, bilo je prošlo. Ne može tako da prođe to, čovječe. Baš ne može to prođe. Mnogo je to meni bola, koliko god sam ja loš, ja opet kažem, ja jesam. I uradio sam loše i bio sam loš, ne, i prevario sam je i sve te, ali to mi je ono, ne mogu to još da,
znaš, mnogo bi mi lakše, ono, kad se ga bi čuo da je s nekim, znaš, bio bi okej. Nego da pričam s njom, a da me ovo osjećam, razumeš? Da, da. To mi je jasno, to mi je ono, nešto, to je ono što ti objašnjam. Kad tebi kažem kako se zove, kad tebi kažem kako se zove, zamisli da smo 10 godina zajedno, a ti da dođeš i to da mi uradiš. Razumeš? Znaš ono, ali i da si, da smo živjeli tako kao i ja, da ono, ba čak i da nisi, ne možeš ti da živeš to sam, možeš i možeš da se, ali svejedno 10 godina, kakih god ti znaš da sam, kakav sam ja, nisam baš bio normalan dečko koji je normalne stvari radio, ko što i ona isto kaže. Pogotovo to nam je bilo još jače, nam je bilo prijateljstvo jače, onda mi je to, jako mi je to teško. I onda još vidim ja to kad ide, vidim da imam tu bol. Ja nemam bol za njom i što nam se to desilo. Ja imam bol za to što je to uradila. Što znam da ne mogu da nikad zaboravim to, da mi to prođe negde, ono, znaš. Nekako neš, ono, nikad nisam sumnjao da me prevarilo. Mislim da bi to isto, da bi to verovatno prešao preko toga lakše nego ovo. Da. Ako bi uopšte prelazio, ne, ja bi se razišao s njom, ali bi, kako se zove, verovatno bi oprostio jako brže da mogu da budem prijatelj s njom. Ali ovo mi je, znaš ono, da. To mi je nešto što mi je onako baš razaralo, dobro, kažem. Tako da ti je to što sam ošte nešto i kažem. Malo sam se tu u tom trenutku ono, ali... Oni su šokirani, Zoran je šokiran što smo raskinuli. Što on je šokiran? Oni su šokirani što si se pomirila, Zoran je šokiran što smo raskinuli. Kaka ironija. Dobro, Janjo, što si ne sa mnom pričao, vidio je da sam ja van sebe. Ma ne to, nego kažem ovako. No. Želim. Ko? Čeka, Zoran. Želim. To sam, da. Pa istina, želim. Ne vjeruju da ćemo budemo zajedno, ne? Ma, im boli ušla što oni vjeruju. Apsolutno me ne zanimaju njihove komentare. Apsolutno. Ne zanimaš samo ti. Pa sad ćemo da radiš po tom pitanju. Ljubavi, stvarno, sad pričamo o komentarima za druga. No, pitam po tom.
daj, ovo je sad već intima, brate, djevojko. Daj, stvarno, Darko, sad pretjeruješ. Šta vučeš? Vučem sad što su to sluđačiće za grudi. Dobro, šta? Nema tu ništa. Što pričamo tu su. Hvala Bogu. Šta ono? 40 i nešto? No. Šta je 40 i nešto? 40 i nešto dana, hvala Bogu. Bomba, a? Baš kakva bomba. Da, da. Da. Vidi. To je den skreno. Ona je. Mogu. Zauvijek. Pa dobro, nisi ni ti bolja, ću. Samo još četiri dana je. I? Nema ovih ljudi, nema zla oko nas. Aj. Samo ja i ti. Samo ja i ti, sad bi ti odgrizla nos. Čekaj. Aj, nećemo se. Samo. Samo ti i ja. I naš svet. To. Mogu si srećan što sam rekao što treba. Da. Samo sam te slušala, bila sam onako nabrijana, spremila se. I je rekao, ajde da čujemo, mislim se o sebi, gospodinu Slaniću. Slušaj ga. Što ga više slušam, sve se više okrećem. Rekao, vidi ti što mali dobro priča. Mali? Da. Uje. Rekao, stvarno fina priča, onako zadovoljavajuća, iskreno i realno. A ništa ti da kažeš? Ja sam svoj red sačekala kulturno. Ne, ništa ti da kažeš. Ja sam nešto malo... Rekla sam, složila sam za sve srazvezano što kaže, za sve u pravu. Naravno. I? Je bilo? Dženije. Dženije? Genije kao, dženije. A? Je li dženije? Da. A? Edi ti kao vidio, vidio. Da. Pa što me pozitivno iznenadio, sad se mi više onako oduševljavao kako si priča. Rekao, ovo priča zvezda? Koja dileja. Daj, Darko, ne sprdaj ljude, majke ti. Sad ćemo na reklame. Kako je ovo bude letina, majko moja? Ne, tako priča, da je ono.
Alo. Stripovana. Nemoj da se kočiš sada. Čudi me. Idem tamo da se sjetim. Ti si kod Matovići. Ma, ja sam tu svuda. Molim te sad, žena nas komentariš, ovo je već zabrinjavajuća situacija.